Ćao drugari! Dobrodošli u Tajne životinja! Otkrivat ćemo tajne životinje zajedno, jer mi smo mali istraživači. Tada! Slon. Slon koristi svoju surlu kao dugačku slamčicu kada pije vodu, ali i kao ruku da dohvati hranu. On ima najveće uši na svetu, kojima može da se hladi kada mu je vruće. Žirafa. Žirafa ima toliko dugačak vrat da može da jede lišće sa najvišeg drveta. A da li ste znali da je njen jezik plave boje? Pogledajte! Pingvin. Pingvini su ptice koje ne lete, ali zato plivaju kao pravi šampioni. Umesto da hodaju, oni vole da se sankaju na svojim stomacima po snegu. Uhu! Lav. Lava zovu kraljem životinja, jer ima prelepu grivu i veoma snažan glas. Njegova rika se čuje toliko daleko, skoro kao da je u tvojoj sobi. Roar! Kengur. Ovo je mama kengur. Ona ima poseban džep na stomaku u kojem nosi svoju bebu dok ona ne poraste. Kenguri ne hodaju kao mi. Oni stalno skaču na svojim velikim nogama. Poing, poing! Hobotnica. Hobotnica ima čak 8 ruku i 3 srca. Kada se uplaši, ona ispusti crno mastilo i sakrije se u moru kao mađioničar. Čiribu, čiriba, nestala je hobotnica. Zec. Zeci imaju dugačke uši kojima čuju i najtiši zvuk u šumi. Oni su jako brzi i obožavaju da grickaju šargarepu. Kažu da im šargarepa daje dobar vid. Kameleon. Ovaj mali drugar je kao mađioničar. Može da promeni boju svog tela ako se uplaši, obraduje ili ako želi nešto da ti kaže. A njegove oči mogu da gledaju na 2 različite strane u isto vreme. I ima dugačak jezik kojim lovi bube za ručak. Plavi kit. On je najveća životinja koja je ikada živela. Veliki je kao zgrada, nekad čak i veći od zgrade. Iako je ogroman, on nije opasan. Jede samo male mrvice koje nalazi u moru. Sova. Sove su mudre ptice koje spavaju danju, a love noću. One mogu da okrenu glavu skoro skroz u krug, kao da imaju male motore u vratu. Bzz, pip. Puž. A da li znate zašto puž nikad nigde ne žuri? On nigde ne žuri jer svoju kuću uvek nosi na leđima. Kada se umori, uplaši ili poželi da spava, on se samo uvuče unutra i uživa. Gepard. Gepard je najbrža životinja na zemlji. Startniji je od svakog automobila u gradu. Može da pretrči celo školsko igralište za samo 2-3 sekunde. 1, 2 i... Fiu! Eno ga na kraju igrališta. Wow! Pčela. Pčele su vredne bube koje sakupljaju polen sa cveća i nose ga njihovoj kući. Pa potom prave slatki med koji mi volimo da jedemo. Milski konj.
Nilski konj je velika životinja, poput nekog većeg auta. Ali iako su tako veliki, mogu brzo da trče, odlično plivaju i vole da leškare po ceo dan u vodi. Oni mogu da otvore usta toliko jako da mogu da progutaju loptu za fudbal u jednom zalogaju. Flamingo. Da li ste znali da ptice flamingosi imaju roze boju zbog hrane koju jedu? Rakovi, škampi i jaudje koje voli da jede im daje roze boju. Izgleda kao da je izašla iz nekog crtanog filma, zar ne? Vidimo se u sljedećoj epizodi da otkrivamo nove tajne zajedno. Ćao! Ćao, mali istraživači!